kuća za odmor. Pepa i njena porodica putuju u inostranstvo na letovanje. Nadamo se da ste uživali u letu. Molimo vas, vežite pojaseve. Govori kapetan Hitney. Uskoro slećemo u Italiju. O, Italija, zvuči uzbudljivo. Avion je sleteo. Ura! O ne, Pepa je ostavila Medu u avionu. Sada nam treba auto koji će nas odvesti do smeštaja. Ovde mogu da iznajme auto. Zdravo. Buongiorno. Come posso aiutare una così bella signora? U Italiji ljudi govore italijanski. O, nama treba auto. Non capisco. Pusti mene, draga. Ja sam vešt govornik. Nama treba auto. U ovo? Ne, jaja. Auto. Ne. Ne cveće. Ne. Brm, brm. A, auto. Brm, brm, bibi. Bravo, Đorđe. Ova torba je teška. Jesi li sigurna da nam sve treba, mama prase? Da. Sve stvari su mnogo važne. Da li ćemo se opet izgubiti kao i uvek? Ne, Pepa. Navigacija će nam pomoći. Benvenuto al auto del futuro. U Italiji navigacija je na italijanskom. Proseguire sulla... Možda nam ipak ne treba navigacija. Idemo ovim putem. Ne zaboravi, tata prase, ovo je druga država. Možda ovde voze drugačije. Ho, ho. Vožnja je vožnja, mama prase. Ne razlikuje se mnogo. Strada, porco! Vožnja u Italiji je mnogo drugačija nego kod kuće. Zdravo. Da, na letovanju smo. Tata, zašto nama svi na ulici trube? Verovatno nas samo pozdravljaju. Jel možemo i mi njih? Naravno da možemo. Zdravo! Ovde su svi tako ljubazni. Pepa i njena porodica su na putu ka svom smeštaju. A, uskoro stižemo. Da, već sam potpuno počela da se opuštam. Meda, zaboravila sam Medu u avionu. A, šta? Moramo da se vratimo po Medu. O ne, saobraćajac. Dobar dan. Ne znam šta sam pogrešno uradio, ali neće se ponoviti, obećavam. E, dobar dan. Ja sam tu da vratim ovog Medu. Neko ga je zaboravio. O, hvala vam. Medo! Uživajte u letovanju. Evo nas. Pepa i njena porodica su stigli do svog smeštaja. Šta to nosiš u ovoj torbi, mama prase? Sve važne stvari za letovanje. Ova lepa biljka, naš računar, hrana u konzervi, vruća voda, neka zimska odeća u slučaju da malo zahladni, telefon. Pozovimo baku i deku. Baka i deka prase čuvaju ribicu dok je Pepa na letovanju. Da li hranimo ribicu dovoljno? Daću joj još samo malo. Halo? Zdravo, bako. Mogu li da dobijem ribicu, molim te? Tražite Pepa. I ti meni nedostaješ. Bio je ovo dug dan. Vreme je za spavanje. Laku noć, mališani moji. Pepa i George su brzo zaspali u svojoj letnjoj kućici. Pepa prase. Pepa prase.